Gospodine Kostiću, ne mogu da kažem dobar dan jer su nam svi ovi dani opterećeni ovom mukom, potragom za devojčicom. Vi ste inicirali pre više godina postojanje ronilačkog kluba. Vaši ronioci su se nalazili svuda gdje je bilo potrebno da se nešto uradi, da se pomogne. I evo, vi ste se organizovali, prosto se očekivalo da to uradite. Pa u svakom slučaju, nažalost, kad su ovakvi slučajevi zaista potresni, ali evo, ceo klub je na Nišavi. Počeli smo od Zeleničkog mosta i polako potražujemo sve ovo. Nadamo se da ćemo naći. Kako je taktika? Šta vi u stvari? Sad evo, vidite, kontrolišete sredinu? Cijelo, da, i sredinu i krajeve. Pokrili smo sve u čamcu i romanoško oprema za tamo gdje su dublje, kad neđemo nešto dublje, ali u svakom slučaju sada se radi na dah i evo, kao što vidite, šest ronioca su pogledali celu površinu gdje misle da je nešto sumnjivo, oni se malo više zdržavaju, ali evo i dva sata smo, stigli smo do gazela. Koliko vaših ljudi je ovdje sad uključeno? Evo, 15, ali šest su uvori. Kompletna oprema, imaju sve što je potrebno. To, da, to je naša standardna oprema. Što se tiče njihove bezbednosti? Pa evo, tu svi se trudimo, kao što vidite, da... Oni su trenirani, naučeni. Pa jesu, to smo godinama vežbali. Pretpostavljamo da su to najiskusniji vaši ronioci. Tako je, tako je. Imaju sve kurseve, sve sva znanja da bi moglo ovo da radi. Ja sam razgovarao sa ovim ronicima iz žandarmerije. Rekli su da je Nišava izuzetno nepogodna za ovakvu potragu, da je plitka reka, da je brza i da je veoma teško bilo šta uraditi, odnosno da je teško uraditi. Pa kao što vidite, evo dva sata su u hladnoj vodi i puno je kamena dole, tako da je veoma naporno to za njih, tako da evo malo smo odmorili, jedno 20 minuta i sad se nastavlja. Nažalost, tada je bila velika voda i pitanje je vidjet ćemo ostalo. Da. Hladna voda utiče na njihov rad ili... Kako da ne. To je dosta opasno, može da bude i raspađivanje tela, tako da moramo da vodimo računa da izlaze. Oni su pod zdravstvenom kontrolom bili pre nego da krenu pred postup. Svi oni koji se bave ronjenjem rade redovne i periodične preglede. Hoćete li ih menjati ili će oni sve vreme da radi? Pa sad ćemo da vidimo, da dođemo tamo do kraja, do 1. maja, pa ćemo vidjeti što dogovarat ćemo se dalje, tako da vodimo akciju. Ne mogu da vam kažem hvala, već svaka čast, borite se. To je u svakom slučaju, kad imamo obučene ljude, oni pokrivaju odvojenje za spašavanje na vodi i pod vodom MUP-a Srbije, tako da mi smo upravo zato i osim zadovoljstva normalno, ali evo, Pirot ima zaista dobro obučenu ekipu za ovo.